Burna vremena, mali ljudi, jake žene, vladari i velike ljubavi. Šta se sve dešavalo u manastirskoj tami Visokih Dečana? Koje tajne i grehovi se kriju iza ovih zidina? Otkrivaju nam junaci romana Zidanje Ambisca, pisca Branislava Jankovića. On je pravo iz Niša stigao u Uranak i ja mu želim dobar dan. Koliko traje taj put od Niša do Beograda kad stižete u poslednji moment? Svi putevi vode u Beogradu. Jel da? Dobro, bitno da ste vi došli. Zidanje Ambisa odnosi se na zidanje Visokih Dečana. Zidanje Ambisa odnosi se na sve, kako na život ljudi u 14. veku, tako i na nešto prilično apsurdno, jer zidanje Ambisa jeste svojevrsni apsurd, jeste svojevrsni oksimoron, jeste nešto što je nemoguće. Međutim, u knjizi te kako shvatamo da je i Ambis moguće sagraditi, sazidati, samim tim što ovde Ambis nije samo Ambis, u onom izvornom značenju reči, već i mesto za skrivanje. I šta se skrivalo u tom Ambisu? Pa, skrivamo se mi. A znate, kada sam, dok sam pisao knjigu i dok sam proučavao život u to vreme, shvatio sam da se ništa nije promenilo. Bez obzira što je prošlo 7 vekova, naš mentalitet je ostao isti, naša narav je ostala ista, vladari su isti, podanici su isti, velmože, današnji gradonačelnici ili predsjednici opština su isti, tako da se ništa neće promeniti. Tako da nam Ambis ostavi mesto gde krijemo i naše strahove, i naše zebnje, i naše ljubavi, i sve ono što treba da ostane tajno. Ali ono, ovo je osmi roman, je li tako? Tako. Ali ono što je interesantno gotovo u većini vaših romana jeste ta slika žene, kako su žene predstavljene. Uvek su superiorne, jake, okrutne. Mislite da nije tako? Ja uvek kažem da je žena jači pol. Eto. Pa, ja kažem da je mnogo više danas žena heroja nego što ih je bilo kroz našu istoriju, da i naše majke, naše sestre, naše žene jesu heroji, jesu svojevrsni heroji, a žene su na tom mestu u mojim knjigama jer im je tamo i mesto. I žene su one koje stoji za jakih muškaraca, bez obzira kakve su, da li ih neko pominje, da li su pominjane, da li postoji uopšte. Kod mene su one na prvom mestu. I vi kažete da neke ambisi postoje, neke sami stvaramo. I umemo li mi da izađemo uopšte iz tog ponora? Umemo li da podignemo glavu, da pogledamo gore? Pa, kao što rekoh, sve češće te ambise koristimo samih stvarima da bismo se sakrili. Da bismo se sakrili u njima jer niko nas tamo neće tražiti. A čega se najčešće skrivamo? Pa, skrivamo se od naših strahova. Skrivamo se od vremena. A šta nas plaši da nas najviše? Dobrota. Ja i dalje verujem u dobrotu ljudi. Je to nešto s čime ne umemo da izađemo na kraj? Pa dobrota... Smo toliko ogrezli u sve loše da sad ne umemo, da ne znamo kako se nosimo s dobrim. To je dobro pitanje, to je teško pitanje, mislim najskuplje pitanje koje ste mogli da mi postavite, ali ja verujem da postoje ljudi, da postojimo mi koji će umeti da izađu na kraj i sa tom dobrotom i da je iskoristi kako treba. Naučit će. Pa naučit će li smo već rođeni sa njom? Treće nema. Po čemu vi kao pisac se razlikujete od vaših junaka u romanima? Pa ja uvek pričam da su moji junaci moj alter ego. I svaki pisac koji vam drugčije kaže, ja mislim da... To je opitam, je li to slučaj sa većinom pisaca? Pa ja mislim da jeste. Evo ja kad bih pisao, pošto ne znam da pišem, ali kada bih pisao, ja bi... Pa mi prenosimo naše iskustvo, mi prenosimo našu narav, mi prenosimo nas u stvari. Ja kažem da sam ja u svim junacima, i u dobrim, i u lošim, i u ženskim, i u muškim, mladim, starim. Tako da mislim da su naši junaci i tekako naš alter ego razbijen na 100 delova. Dobro. I vaš najpoznatiji književni lik je Raspop, Jevrem, Utvić junak iz Vetrova zla i Gvozdenih oblaka. Postoji li neko danas nalik njemu? Ili koliko ljudi je danas nalik njemu? Pa on je čudan jedan lik, totalno čudan. On je neko ko je
ubica koji radi za tajnu službu Miloša Obrenovića, koji tekako postojala, osnovan Miloš Obrenović i stvorio, to jest, njegovi ljudi su stvorili tu tajnu službu, policijsku tajnu službu Srbije, prvu. On je, znači, neko ko je član te službe, neko ko ubija, a sa druge strane jedan jako osjetljiv lik. Znači, još jedan apsurd. Izgleda su moji romani svi sačinjeni od nekih apsurda, što jeste možda ogledalo i mene ili mog pisanja ili današnjeg vremena, pa ne znam, mislim da nema takvog tipa. Da li nam je takav tip potreban? Ni to nisam siguran. A šta vas najčešće čitaoci pitaju? Je li upravo vas pitaju o tim apsurdima kojima pričate? Pitaju me najčešće da li je istina to što sam napisao, jer čitaoci vole da to što čitaju bude istina, da je to nešto novo. Ej, vi što je on napisao, možda je to tačno. Tako da se mi pisci stalno svađamo i koljemo, uslovno rečeno, sa istoričarima koji kažu, to nije tačno. Kažem, nema veze, zato se zove fikcija. Tako da ljudi vole, čitaoci vole tu istoriju, a naša istorija je barem takva da mogu tomovi i tomovi knjiga da se napišu, svejedno da li je istinit ili ne. I vi ćete večeras zidati taj ambis u Beogradu ili ćete ga prestaviti? Pa ja sam ponovo građevinski materijal, a čitaoci su tu koji će postavljati pitanja i koji će krenuti sa temeljem. A gde ste odabrali parcelu za zidanje tog ambisa? SKC. Od koliko? Od 18 sati, Lagunina knjižara, Delfi knjižara i eto, pozivam sve da dođu i da zajedno zidemo mesto za skrivanje. A za kraj moram da vas pitam, osmi vam je roman, pretpostavljam da nemate tremu, što se tiče samih nastupa je to, a da li imate tremu? Radio sam na ovaj posao 22 godine, tako da... A da li postoji neka izvesna doza treme upravo zbog ove tematike o kojoj smo mi pričali? Kako će biti shvaćena knjiga? Zašto će vas... Šta mislite, ako vas budu kritikovali, zbog čega će vas najviše kritikovati? Zašto nisam ranije došao? Bez lažne skromnosti, ne znam zbog čega bi me... Naravno, nekome se dopada, nekome se neće dopasti, nekome se sviđa, neko će reći, ma daj, ovo je bez veze. Ali vi ste ušli u arenu i vi morate da trpite i udarce i milovanja. Tako da i ti udarci znaju da budu i tekako poučni za neki naredni sledeći roman. Tako da straha nema u svakom slučaju. SKC 18 sati. SKC 18 sati danas. Hvala vam. Hvala vama.